u novoj epizodi. Ja u ovom trenutku nema bolje ideje. A ne možemo tek tako da odemo. Zašto? Unutra je aplikacija za prisluškivanje. Gotovo sam sigurna da ovo je jedina kopija materijala svega što je snimio i ona čime vas je ucenjivao. Šta je bilo? Zvao me sad doktor. Izgleda da će se naš Vukašin izvući, ej! Znam da sam ja sad verovatno poslednja osoba koju želiš da vidiš. Što to misliš? Znam da si saznala za prste. Maksim, mi smo već odlučili da preuzmemo određene mere. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.